Đorđiću i svima naravno koji su pomogli da ova premijera bude uspešna, takođe Udruženju Svi Srbi u Parizu, Saši naravno i svima koji su pomogli da se održi večerašnja projekcija. Želim da se zahvalim bioskopu Le Pet de Bois. Potrudio sam se. Što nam je omogućio da prikažemo večeras ovaj film. Film traje 3 sata, šalim se. Nisam mogu dovoljiti. Sat i 20 minuta traje film. Posle filma ćemo imati kratku diskusiju, ako imate neka pitanja, komentare, sugestije, kritike, pretnje smrću. Nažalost, navikli smo na sve, tako da ispričat ću vam par nekih detalja sa samim snimanjem ovog filma. Zaista snimanje ovog filma je prošlo fenomenalno. Prvi dan smo pohapsili sve. Tako da, ali uspeli smo snimamo film. Film inače snimljen uz blagoslov blaženopočivšeg mitropolita Amfilohije, mitropolita Joanikija. U filmu ćete imati priliku da pogledate odlomke iz poslednjeg intervjua sa blaženopočivšim mitropolitom Amfilohijem, što se predstavlja kao istorijski zapis od nacionalnog značaja. Zaista meni je jako žao što, mislim jako je tako slaba reč koliko mi je žao što blaženopočivši mitropolita Amfilohije nije imao priliku da pogleda ovaj film, jer je on zaista našem filmskom timu bio velika inspiracija da snimimo ovaj film. I kada je bila premijera filma u Podgorici, trebalo da bude ispred hrama u Podgorici, međutim, spletom određenih okolnosti je premijera održana u kripti hrama i tada je starešina hrama rekao, i to je on bolje rekao nego što ću ja sada parafraziram, ali za to što smo gledali film u kripti je zaslušan upravo mitropolita Amfilohije koji je sahranjen u kripti i koji je želeo da zajedno sa njim svi pogledamo film. Tako da, vrlo je bilo emotivno gde god smo prikazivali film, imali smo priliku da prikažemo film u gradovima širom Evrope. Bilo je planirano 2 puta u Parizu, imali smo neke termine, datume, razmišljali, međutim, čitave ove frke oko pandemije i tako dalje, stalno se nekako odlagalo, pomeralo i tako dalje. Ja se iskreno nadam da će situacija da se popravi, da ćemo češće da se viđamo, jer je bilo planirano i prethodni film Težina lanca 3 da se prikaže u Parizu, pa onda je bila pandemija, i tako dalje. Eto, nadam se da će situacija da se stabilizuje, da se češće viđamo, i posle projekcije ću da vam ispričam i par detalja sa svojim sledećim filmskim projektom, a to je dokumentarni film o Republici Srpskoj. Mislim da će vam se dopasti šta imam da kažem na tu temu, pogotovo ako se dopadne ovaj film. Ovaj film, inače, ako ste gledali film Kosovo, moment civilizacije, ne znam da je neko gledao možda taj film, ovde je okej, ima ljudi koji su gledali, super.